Stvarno treba vaša pomoć, ljudi. Kako je Bog ustavaš i pitaju me za tebe. Ruke u džepivaju, osjećam puno sve. I odlaziš. I odlaziš za njih. Može jedan aplauz za vas, za nas! Može! Pitaju me za tebe! A ja čutim na kojem boku spavaš, ali si tu sve. Thank you for the applause.